Vele Bog, evo ugasit će se Smederevo. Ele, ovo dvojma. A još malo. Mogu ja malo? Malo, daj mi slovo. Idem sada Yamahu. Ajde malo preći, znaš kako je? Pa ne može, ovo nije se ohladi malo, već hladno, čekaj. Čekaj malo, da se ohladi, malo. I lepo. Čekaj, da ga ventilator opet gasi. Evo mama Woodstocka, gledaj. Gledaj, gdje je? Ajde.